možete se popnuti, smo se vidjeti. Dobro. Pristi, mogu se da ti vidjeti. Samo proveri, da li možda proći. Samo se okreni da mogu da vidim. Dobro, ako možemo... Ajde, neka dođu, gde su vatrogasci? Dođite. Ajde, tu. Samo da u... Najvažnija vest je svakako da nema poginulih. O svim okolnostima vezano za ovaj sudar vozova i o načinu na koji je izvršeno spašavanje, naravno da će reći ministar Goran Vesić i direktorka železnice gospođa Tanasković, ali ovde je takođe i moj pomoćnik Luka Čaušić, koji je sekretar štaba, načelnik sektora za vanredne situacije i praktično čovjek koji je rukovodio akcijom ovde. Ovde su vatrogasci koji su odigrali ulogu spasilaca praktično, jer hitna pomoć nije mogla da priđe do povređenih ljudi. Ali najvažnija vest jeste, pošto su krenule razne priče, pa me neki novinari su postavili pitanje, čuli smo da ima mrtvih, nema mrtvih, svi putnici su izašli iz voza i najvažnije je da nema nastradalih. Gorane. Hvala. Prema podacima koje smo dobili od hitne pomoći, ukupno je 13 osoba pregledano, 4 osoba je preveženo u urgentni centar, oni će biti verovatno zadržani, još uvek nemamo podatke, među njima su sa prelilima mašinovođa i kondukterka, takođe i 2 putnika, pored toga je 9 putnika pregledano i pušteno kući, pošto nisu imali nikakvih drugih povreda. U ovom trenutku ne mogu da vam kažem tačno šta se dogodilo, znači znamo šta se dogodilo, ali zvaničan izveštaj će podneti Komisija infrastrukture železnice, koja je inače nadležna po zakonu da podnese izveštaj. Prema informacijama koje smo dobili sa lica mesta, Beovoz, znači garnitura Beovoza je prošla kroz svetlo, zaštitno svetlo koje ne dozvoljava dalji prolaz i udarila je u teretni voz koji je čekao takođe dozvolu da krene prema stanici Ovča. To je ono što smo dobili od očevidaca, ali da bi smo mogli tačno da kažemo šta se dogodilo, moramo da sačekamo zvaničan izveštaj. Kada budemo imali zvaničan izveštaj, tada ćemo naravno pokrenuti postupke koji su u skladu sa zakonom. U ovom trenutku najvažnije je da nema poginulih i najvažnije su svi zbrinuti. Ja se zahvaljujem pre svega MUP-u, znači vatrogascima koji su brzo reagovali, koji su pomogli da ljudi izađu. Ovih 4 ljudi koji su odveženi, oni su izvučeni kroz Karaboru, kroz evakuacioni tunel i oni su preveženi kolima hitne pomoći u urgentni centar. Ovi drugi su izvučeni ovde i prošli su ovde kroz tunel. Takođe se zahvaljujem hitnoj pomoći Ministarstvu zdravlja na brzoj reakciji, naravno našim železničarima, našim preduzećima iz infrastrukture Srbije, Voza i Karga. Kao što vidite, svi su oni ovde. Tako da u ovom trenutku saobraćaj je zaustavljen. Saobraćaj očekujemo da se normalizuje sutra tokom jutarnjih časova, najkasnije do podneva, kada će ponovo početi da radi saobraćaj. I toku sutrašnjeg ili preko sutrašnjeg dana, čim komisija bude završila svoj izveštaj, obavestit ćemo javnost o tome šta se dogodilo. Ono što je skoro potpuno sigurno, to je da je u pitanju ljudski faktor, tako da je u ovom trenutku najvažnije da nema povređenih i da su ljudski životi sačuvani. Hvala Gorane, ako može samo gospodin Čaušić, koji je bio na čelu ove operacije, odnosno komandovao svim ovim ljudima. Izvolite. Hvala. Ministar, u 18.42 komandno-operativni centar Vatrogasno-spasilačke brigade Beograd dobio ideju da je došlo do navedenog događaja. Za svega 2 minuta prve ekipe sektora za vanredne situacije stigle su na prvu lokaciju, a 3 do 4 minuta na drugu lokaciju i krenule su u evakuaciju. Dakle, kao što je već rečeno, ono što je za nas najvažnije jeste da nema stradalih lica i nema životno ugroženih lica, tako da 25 pripadnika sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova je učestvovalo u ovoj akciji. Takođe, zahvaljujem se i hitnoj pomoći i naravno koordinacija sa nadležnim javnim preduzećem za železnicu i Ministarstvo saobraćaja. Hvala. Ono što, ovo su momci koji su radili i ono što je ministar malo pre rekao, ovde nisu izvučeni kroz ovaj izlaz, odnosno ulaz u tunel, nego sa druge strane postoji evakuacioni izlaz, odnosno tunel,
za koji ja mislim da 99% građana uopšte i ne zna čemu služi, i to je, jer hitna pomoć nije mogla da priđe, je li tako? Tako. I tako da su vatrogasci praktično odigrali ulogu medicinskih radnika, odnosno izvukli, izvukli i sve povređene i sve putnike. Izvolite. Možete mi kažete koji garnitura voz na kojoj relaciji se saobraćao, da li je to za Pančevo ili... Prema Ovči. Prema Ovči. Mislim, ona stara garnitura ruska koja imam ovde u BG vozu, tek sad kupujem ove nove, znači to su one, koje postoje godine, decenije. Drugi voz je čekao ukrštanje? Drugi voz je čekao ovde, teretni voz je čekao na ovoj stanici, ovde imate signal i on čeka da dobije dozvolu iz stanice Ovča da krene prema Ovči. Takođe, u sred tunela, otprilike negde da se nalazi taj evakuacioni tunel, tamo prema skretnju za onaj tunel Karaburma, koji je nekad počeo da se radi pa nije završen decenijima, tu se nalazi takođe signal gde voz koji naiđe sačeka da dobije signal da može da krene kada ovaj drugi voz krene. Takav signal nije dat. Znači, voz je prošao kroz signalizaciju i udario u ovaj voz koji je čekao. Tako da, ali opet vam kažem, znači da bih mogao tačno da vam kažem šta se dogodilo, moramo da sačekamo zvaničan izveštaj. To je ono što smo dobili od očevidaca i to je ono što smo dobili od šefova stanica i tako se to dogodilo. Ali sačekat ćemo sutra izveštaj, kada izveštaj bude završen, tada će on biti objavljen, jer po zakonu postoji komisija koja u ovakvim slučajima istražuje železničke nesreće. Ono što je ja mislim da je svima važno da znamo, imali smo i sreće, nije bilo poginulih. U ovakvim nesrećama gde dolazi do greške ljudskog, gde je ljudski faktor uzrok, ima i nesreća sa najtežim ishodom. Naravno, ovo ne sme da se ponavlja, iz toga svega treba izvući pouku, ali je najvažnije od svega da nema mrtvih. Hvala svima što pratite ovo, ako... I hvala svim medijima zato što su korektno izveštavali i zaista nije bilo senzacionalizma. Imaćete, ja mislim da je neko od naših ljudi iz ministarstva, odnosno iz ovog sektora, snimao? Jeste, imamo snimke. Ako imate snimke, ja bih vas zamolio da date medijima kako ste pomagali ljudima. Moram malo se naviknem na ovo novo ministarstvo, da se podsjetim. Za malo sve da kažem, uvek spoljnih poslova. Počeo si za malo na engleskom. No da, ajde. Radili ste i vi ovo. Ono što želim da kažem, svi su evakuisani, sada se ovde uklanja šteta, nadam se da će sutra početi saobraćaj, tako da su svi, kažem, ili pušteni kućama ili su prebačeni u urgentni centar. Ali oštećena konstrukcija pruge? Da... Ne, konstrukcija pruge nije oštećena, oštećen je voz. O vozu sad mora da se ukloni, poslednji vagon teretni i on je naravno ova sama lokomotiva, to mora da se ukloni, konstrukcija pruge nije oštećena. Dobro. Hvala najlepšo. Hvala. Slobo, priđi kolima vam. Ovo je Tanjug.